Dobroveče svima, dobrodošli večeras, ponovo na naš sastanak, dobrodošli ovde u Klub zdravlja. Za sve vas koji ste po prvi put, da kažemo da Klub zdravlja u Zrenjaninu funkcioniše više od 10 godina i da ima sledeću koncepciju da funkcioniše ili propagira New Start program koji sadrži 8 elemenata temeljnih za ljudsko zdravlje. Ovi naši sastanci se sastoje iz nekoliko delova, iz 3 dela. U dijalogu ćemo govoriti o glavnoj temi, obično govorimo sa gostom govornikom, zatim imamo predstavljanje nešto iz biblioteke, a na kraju imamo degustaciju onoga što su pripremile vredne ruke za večeras, da probamo nešto od zdrave hrane, od zdravih proizvoda. Naravno, svi oni koji žele da postave pitanje, moći će to da urade na kraju predavanja. Ako imate neko pitanje, možete da postavite. Ja večeras ponovo pozdravljam našeg komšiju, našeg gosta, doktora Branislava Ilkića. On je specijalista kliničke biohemije. On će večeras nastaviti seriju koju je započeo još pre skoro mesec dana. Mi smo ovde svakog drugog utorka. I prvi sastanak u ovoj sezoni je bio posvećen uopšteno o metabolizmu šećera, kako naše ćelije sagorevaju šećer, zašto je šećer potreban, jedno uopšteno predavanje. Na prošlom predavanju, koje je izazvalo veliko interesovanje naših sugrađana, tema je bila insulinska rezistencija i bilo je dosta pitanja i onih koji su imali da postave našem govorniku. A večeras idemo korak dalje i večeras govorimo o dijabetesu i preddijabetesu i o tome kako možemo da sami na vreme primetimo neke promene koje bi mogle da asociraju na postojanje bolesti i da sprečimo na neki način. Čućemo kasnije kroz ovo predavanje da postoji veliki broj ljudi koji imaju dijabetes, a toga uopšte nisu svesni i zato je jako važno da ne zatvaramo oči, da ne stavljamo glavu u pesak, da ne bežimo od činjenica, od stvarnosti, nego da se suočimo i da probamo da damo sve od sebe da... A ono što je dobro i što je pozitivno jeste sledeće, da dijabetes tipa 2 je bolest koja može veoma dobro da se dovede pod kontrolu načinom života, tako da pruža velike nade i velike mogućnosti. Da li možete, doktore, da mi vas pozdravljamo i dobrodošli večeras, da li možemo da se podsjetimo nešto malo ukratko od prošli put, kako šećer dospeva u naše ćelije i kako ta procedura ide? Eto, za početak malo rekapitulacija ukratko. Dobro večer svima, hvala i na pozdravima. Meni je drago opet da sam zajedno sa vama. Eto, pokušat ćemo malo samo kroz minut, dva da se podsjetimo ono što smo pričali prošli put. Rekli smo da je ljudski organizam veoma jedan složen i metabolički, bez obzira na koji način možemo to da posmatramo, ali uglavnom mi smo se sada fokusirali samo na metabolizam ugljenih hidrata, to jest na šećere, pa ćemo večeras eto pokušati samo da podsjetimo se kako je to bilo prethodnih večeri. Mi uzimamo obrok, uzimamo različite namirnice koje sadrže ugljene hidrate, bez obzira koja vrsta ugljenih hidrata, doći će do procesa varenja, prolazi kroz želudac, dolazi do tankog creva, tu postoje određena grupa enzima koje su zaduženi da obave svoj posao i kada organizam dobije informaciju da su ugljeni hidrati ušli i da je šećer stigao do krvi, stiže ta informacija do pankreasa. Pankreas ima različite uloge. Jedna grupa ćelija koje pripade endokrinim ćelijama luče insulin koji je zadužen za metabolizam ugljenih hidrata. Naravno, tu postoji i drugi hormoni koji su takođe tu da vrše balans, ali insulin, kada dobije informaciju da je povećana koncentracija šećera u krvi, luči se i pokušava, znači, da održi ovu situaciju. I sada, eto, prvo šećer stiže do naših krvnih sudova i kada bi uzeli sada samo jednu ćeliju mišića koji
dobija posle obroka određenu količinu šećera i kada bi mogli da zavirimo samo kako to izgleda, evo šematski prikaz, možda jedne ćelije, ovo I je prikazan kao insulin, kao hormon koji se veže za ćeliju i na taj način otvara vrata glukozi da može da uđe, da stigne do mitohondrija naših organela koje su u stvari fabrike koje proizvode energiju i na taj način dolazi do sagorevanja i mi dobijemo energiju na osnovu koje mi živimo i funkcionišemo. I to bi otprilike bilo u jedno, dve rečenice ono što smo pričali prethodni puta. Dobro, znači to je nešto u nekom idealnom slučaju. Sad, da li biste nam rekli kako to kada šećer dođe do granice, kada on dođe do granice, zašto dođe, zašto pređe tu granicu i kako mi možemo da to prepoznamo i da se nosimo sa tim? Pa, idealno je onako kao što je kod većine nas šećer u nekim optimalnim granicama. Znači, organizam se trudi da koncentracija šećera ne samo da pređe granicu višeg, o čemu ćemo mi posvetiti više večeras vremena, nego može da dođe do hipoglikemije, da padne nivo šećera niže od te granice, ali znači organizam pokušava da sačuva upravo tu situaciju, da ne dođe do tih naglih skokova koji se fiziološki dešavaju posle svakog obroka. Ali kada pankreas dobije informaciju da je šećer otišao visoko, dolazi do lučenja hormona i on pokušava na sve načine da skloni šećer iz krvi i da vrati u normalu. Znači, koncentracija šećera treba da se vrati u normalu posle 2 sata posle obroka i da nivo insulina takođe bude u nekim granicama normale. Znači, ti skokovi, ti pikovi su normalni ako su u nekoj umerenoj meri, ali oni ne smeju da budu preveliki i ako smo dobro razumeli ranije što smo slušali, proteini i vlakna pomažu da ti skokovi ne budu nagli, da ne budu veliki, da ne budu štetni po nas. Gotovo vlakna u koje se nalazi u biljnoj namirnicama, one čuvaju te nagle skokove, nego otpuštaju postepeno sve ugljene hidrate, to jest glukozu koja stiže u krv. Ja sam dobila jedan podatak da kikiriki puter je dobro uzeti pre nego što uzimate nešto slatko, čak i ako je to, na primer, sok od grožđa ili, ne znam, neki prirodni šećer, ne veštački, da je dobro uzeti kikiriki puter kao protein koji će da ublaži taj skok. Da li je to... Pa ja mislim da je više u pitanju da su jedino gde mi ne beležimo skokove su masti. Znači, lipidi su ti koji neće dovesti do skoka glukoze ni skoka insulina. I verovatno je to razlog zbog čega ovo što ste vi naveli se to dešava, jer postoje takozvane keto dijete koje se preporučuju u nekim slučajima određenim osobama gde vi nemate skoka ni insulina posle obroka. Dobro, da idemo sada dalje. Znači, da li dolazi do dijabetesa tako jedanput preko noći ili postoji neka faza, neka uvertira gde nam organizam šalje neka upozorenja da mi možemo da prepoznamo te signale, neke znake opasnosti? Pa upravo tako, stanje koje mi nazivamo predijabetes, često ljudi ne registruju. Znači, i u većini slučajeva mi registrujemo samo boli i na to reagujemo. I tada smo spremni da se javimo i lekaru i da potražimo lek i tako dalje, ali kad nas ništa ne boli, mislimo da smo zdravi. Tako i ovo stanje, kada dođe do povremenog skoka šećera u krvi, možemo sasvim slučajno, tako što nas neko na sistematskom pregledu pošalje ili odemo kod lekara pa nas pošalje u laboratoriju i onda vidimo povećan šećer u krvi. Uglavnom, u većini slučajeva, kada ja posle vodim razgovor sa takvim ljudima gde je došlo do probijanja te granice gornje, uglavnom kaže, ja sinoć sam baš uzeo i pojeo sam jedno parče torte. Verovatno je to razlog zašto ja imam jutros šećer povećan. Ili popio sam kafu, verovatno je to razlog i kad odu kod lekara kaže, dobro, ajde ponovit ćemo to, ponovo odu u laboratoriju i šećer normalno. Mi kaže, evo vidite, to je bilo prolazno i nemojte ništa da brinete
i to zlatno vreme kada smo mogli nešto da preduzmemo, ne primeti naš lekar i prođu godine. Možda zato što mnogi ljudi ne žele da se suoče sa istinom. Čak postoje ljudi koji kaže neću da idem na ispitivanje, ja se jako bojim šta će pronaći, šta će se otkriti. Naravno, takav stav je vrlo opasan i to je jedno poigravanje, jedan rulet koji ne bismo nikom preporučili. Znači, ta lažna sigurnost može da nas košta. Jeste, ali uglavnom treba posumnjati. Ako postoji gojaznost ili ako smo otkrili da postoje povišene masti u krvi ili ako imamo povišen krvni pritisak, to su sve neki metabolički problemi koji se javljaju udruženo sa preddijabetesom, kasnije i dijabetesom, i to mogu biti još određeni signali da kažu ok, pored tog skoka u šećera imam ja nešto još od ovih stvari, moguće da ja imam neki metabolički problem koji eto možemo nazvati preddijabetesom. Sada, kako mi to možemo i da potvrdimo? Znači, nije to sad samo nešto šacometrijski, pa ćemo to, znači, postoje određene metode i laboratorijske, više ćemo o tome pričati sledeći put. Ja sam samo ovim slajdom nabrojao sve što može da se iskoristi, lekari, da vas određene analize, dijagnostiku se urade, znači, opterećenje koje ćemo malo kasnije spomenuti, insulinsku sekreciju, povišene masnoće u krvi i tako dalje. A kažem, to ćemo sledeći put za 2 nedelje pričati samo o tome kako se postavlja dijagnoza i na taj način otkrijemo da mi imamo neki problem koji neće dobiti šifru kao bolest, ali je signal kao recimo žuto svetlo na semaforu, znači priprema se nešto, mogu da reagujem, mogu da se vratim i okrenem celu stvar unazad i da se vratim u normalu, ili da promašim, da ignorišem sve ovo i da stignem u sledeći korak, a to je dijabetes. Dobro, kad smo već kod toga, znači, hajde da sad čujemo razliku između preddijabetesa i dijabetesa. Pa u suštini postoje nekoliko tipova ljudi koji su, ćemo kazati, u većem riziku od dijabetesa. Tako da ovom imate tip 1 i tip 2, vidjet ćete imate 6 različitih tipova, gde je uglavnom to vezano za prekomernu telesnu težinu, sa poremećajem sekrecije insulina ili sa insulinskom rezistencijom, ili ako ima još i genetski poremećaj. Tako da jedan određeni tip, recimo kao ovaj tip 1, ima prekomernu telesnu težinu i sa početnim insulinskom rezistencijom. Dok ovaj tip 2 ima normalnu masu, nema insulinsku rezistenciju, normalno funkcioniše sve, jedino što u njegovoj porodici je neko imao dijabetes. To je važan podatak koji treba svako anamnestički da lekar ili zdravstveni radnik sazna, ali taj čovek to treba da ima samo kao informaciju, iako njegov organizam funkcioniše dobro. Postoji tip 3 koji je gojazan, znači koji ima insulinsku rezistenciju i koji ima u porodici određene ljude koji već imaju dijabetes, tip 4, pogotovo što je sad ovde pitanju gojaznost, ali je sa druge strane, nije svaka osoba koja je gojazna u problemu. Znači, njemu pankreas radi dobro, ne postoji insulinska rezistencija i to se nekad zvalo zdrav i debel. Ali samo jedno vreme. Pa uglavnom, dok tip 5, on je gojazan, ima masnu jetru, već je taj proces napredao, znači ima insulinsku rezistenciju i genetski opterećen, da u porodici već ima. 6. tip, on je gojazan i pričali smo o toj gojaznosti koja nije samo s polja da vidi se, nego oko organa, pogotovo bubrega i tako dalje, i on ima već problema sa insulinskom rezistencijom. I sada kada bi napravili rezime svih ovih stanja preddiabetesa,
mogli bi da kažemo da tipovi koji su 1, 2 i 4 koje smo malo pre spomenuli, uglavnom su tipovi koji već imaju poremeće insulinske rezistencije, dok recimo tip 2, onaj koji ima normalnu težinu, pankreas radi i tako dalje, samo genetski on će najređe imati problem sa dijabetesom, dok recimo najčešća pojava dijabetesa je u tipu 2, gde već imate insulinsku rezistenciju, genetski je predispozicije i tako dalje, dok onaj poslednji koji smo spominjali da ima masnoće oko organa, uglavnom se javljaju bolesti kardiovaskularne, znači bolesti srca, bubrega i krvnih sudova i kod njih je taj tip. Znači, vidimo da su i udružene i druge nezarazne bolesti metaboličkog tipa u ovo stanje koje mi nazivamo predijabetes. Sada, kada je u pitanju predijabetes, mi često to shvatamo olako. I to je ovaj slajd želi da nam kaže. Ili da jednostavno završimo predavanje i kažemo, jedi manje, šetaj više. To je kao rezime cele ovog i mi ćemo opet promašiti celu stvar. To nije tako jednostavno, ne možemo olako da shvatimo stanje, jer kažu, super, rekao mi je doktor da imam samo predijabetes i mogu da nastavim dalje da radim šta hoću, nego to je alarm koji treba da mi kaže da moj život dosadašnji nije bio dobar, da treba nešto da uradim. Znači, ako nastavimo sa istim navikama, ne možemo očekivati promenu. Ako kod nas ima alarma i alarm pokazuje da nešto nije u redu, mi onda, znači, moramo nešto da promenimo da bi se alarm ugasio i da bi se stvari promenile. Dobro, hajde da kažemo sada kada neko dobija dijagnozu i onako šifru i zvuči onako kao neka presuda. Jeste, uglavnom to izgleda tako. Ali kada je u pitanju dijabetes, to je sad već teže stanje, kada već imate, što kažete, šifru bolesti i tako se u kartonu praktično vode, to je u stvari jedna grupa oboljenja. Mi ne možemo da kažemo dijabetes, to je jedno oboljenje, iako ćete dobiti svi istu šifru, ali vidjet ćemo i kroz predavanja, verovatno i vi imate to predznanje, da dijabetes nije jedno oboljenje, nego čitava jedna grupa oboljenja o kome ćemo možda malo kasnije kazati. To je jedan poremećaj u metabolizmu ugljenih hidrata, ali ne samo ugljenih hidrata, nego i proteina i masti. Znači, jedan problem... Kao domine. Tako je, znači kada se pokrene, uglavnom slabije ili se manje stvara insulin u pankreasu, ili u početku se stvara, ali imamo tu insulinsku rezistenciju i u krajnjem slučaju postoje određeni kriterijumi kako ćete nekoga proglasiti. Sada kad odete u laboratoriju i ako vam je šećer, bar u našoj laboratoriji je tako, niži od 6,1, svi će smatrati da je to normalno i da nema nikakve opasnosti. Znači, i kada svaki put dođete, ako vam je šećer u tim granicama, svi će vam kazati da je to normalno. Ali ako je rezultat bio negde između tog 6,1 i 7, tu je ono što bi rekli stanje koje smo malo preopisali kao predijabetes, trebalo bi krenuti da vidimo da dodamo još nešto u toj dijagnostici. Ako je slučajno prilikom odlaska kod lekara i dobijen u laboratoriji rezultat veći od 7 i to 2 puta u ponovljenom, a kada bi bilo i posle obroka veći rezultat od 11, onda u tom slučaju se daje dijagnoza dijabetesa, ili ako lekar odluči da vas pošalje u laboratoriju da radite test opterećenja, to znači OGTT što piše na slajdu, tada dobijete 70 grama glukoze, u roku 2 sata se pravi test. Ako je rezultat posle 2 sata negde manji od 7,8, to se smatra da je organizam dobro odreagovao. Ako između 7 i 11, onda je stanje koje možemo da ocenimo kao prediabetesa i zahteva dalje istraživanje. A ako vam je posle 2 sata preko 11, onda se može ponoviti i ako ponovo dobijemo rezultat posle opterećenja tako visok, dobijemo dijagnozu dijabetesa.
Sad nedavno, 14. novembra, znači pre nekoliko dana, bio je Svetski dan borbe protiv dijabetesa. Pa nas zanima koliko je sati kod nas i kako je stanje kod nas u Srbiji. Pa da, znači upravo prošla sedmica je bila i određena predavanja i obeleženo je u Srbiji ovaj datum kada je pronađen insulin, određeni autor i njihov rođendan se slavi kao i mislim da Ujedinjene nacije su prihvatile taj dan. Ovogodišnje je bilo znači da se okolina na radnom mestu upozna sa stanjem ljudi koji rade sa njima imaju dijabetes. Često se to ne prepozna, ne zna se i onda tu ostane neki određeni problemi, ali mi večeras ne pričamo o tome. Stanje u našoj zemlji, kaže statistika iz 2024. godine, da je negde oko 450.000 ljudi u postavljeni dijagnoze dijabetesa. Nažalost, ovde na slajdu nam kaže da neotkriveni slučajeva verovatno je negde oko 40%, znači trebalo bi dodati još 180.000 ljudi koji žive misleći da su zdravi, nažalost bolesni. Uglavnom 95% od svih otkrivenih dijabetesa, ne samo u našoj zemlji, nego u svetu, su tipa 2. Tako da, recimo, kada pogledamo po regionima, ovo što je više crvena boja, to su deca i omladina, koji najviše imaju taj tip 1, dok je ovo sa druge strane podaci po regionima, pa možemo pronaći gde je Srednje Banatski, to je Zrenjanin i tako dalje, kakva je situacija u našoj zemlji. Uglavnom, znači, kao i u drugim razvijenim zemljama u okolini u Evropi, jako veliki imamo broj slučajeva, iako u zemljama u razvoju u svetu taj broj se naglo povećava, tako da prava epidemija. Onda se očigledno te zemlje brzo razvijaju i te koje su u razvoju i sustižu... Ove razvijene. Da je sustižu, da. Očigledno ja kako vidim na ovoj karti, ovaj nešto planinski deo nije tako jako taman. Pretpostavljam da je ta tamna boja tamo gde ima više koncentracije. Ova najsvetlija boja i malo svetlija, to su taj planinski deo naše zemlje koji, ako putujete po tim južnim delovima naše zemlje, onda možete da vidite da ljudi koji tamo žive su pretežno šlank, vitki su i nemaju viška kilograma, mnogo se kreću, bar je tako do sad bilo. Da, kod nas uvek dobro jelo. Da, ovaj gore, sever Vojvodina je malo... Da, znači tipa 2, dijabetes tipa 2 se brzo širi zato što je povezan sa načinom života, jer dijabetes tipa 2 je jako povezan sa načinom života i jako dobro može da se kontroliše opet promenama u životnim navikama. Mi ste malo pre rekli da nije dijabetes grupa bolesti, ali biste nam malo objasnili te kategorije. Pa evo, znači, verovatno većini od vas je poznato da postoji različiti tipovi. Uglavnom se spominju tip 1 i tip 2, iako je procentualno manje, postoji taj dijabetes tipa 1-5 ili LADA ili MODI, takođe i gestacijski, koji se javlja za vreme trudnoće, ili zbog nekih određenih drugih endokrinih poremećaja, lekova i tako dalje. Postoji i drugi tipovi dijabetesa, ali rekao sam da tip 2 je dominantan ne samo kod nas, nego u čitavom svetu, koji uglavnom od stila života zavisi, ali možda ćemo malo ipak ispričati šta se tu dešava. Znači, rekli smo da je kod ljudi kojim je povišen, jako povišen nivo šećera u krvi, a nizak, znači, insulin, to nešto što je karakteristično za one koji imaju dijabetes različitog tipa, pa možda je ove dominantne da prvo o njima nešto kažemo, koju reč. Dobro, hajde da krenemo od ovog dijabetesa tipa 1. Dobro. Njega prvo, pošto se on razlikuje bitno od ovog. Jeste. Uglavnom, dijabetes tipa 1, problem kod ovog je da pankreas ne funkcioniše. Da u jednom trenutku
Ono što je većinom pretpostavka i što se razmatra uzroka ovog tipa dijabetesa tipa 1 da je autoimuno oboljenje, da sam organizam pogrešno napada samog sebe tako što uništava ćelije koje proizvode insulin. Tako da kod ovih osoba dolazi naglo do pojave bolesti gde, znači, kada se unese hrana, dođu do određenih poremećaja. Nažalost, tip 1 je karakterističan, mi smo rekli da je to negdje od 5 do 10% slučajeva karakterističan za mlađe osobe, pogotovo mlađe od 40 godina, dosta kod dece, znači kada organizam jednostavno uništi pankreas, njihovu ćeliju i šta se sad dešava? Vi uzimate ugljene hidrate, koristite, ali nema ko glukozi da otvori vrata. Nema ko da uđe u ćeliju i da sagore. I onda šta se dešava? Šta prvo se desi kod takoga? Da mi primetimo da te osobe često mokre. Zato što je to jedini način da sad taj višak šećera iz krvi... Koji nije stigao na adresu. Nije stigao na adresu, negde mora da se skloni i onda bubrezi preuzimaju taj šećer, ali moraju da uzimaju puno tečnosti iz organizma da bi se ispralo i sledeće što mi osjećamo, a to je žeć. Znači sada unosimo dosta količine vode. Sad taj šećer u našim bubrezima, mokraćnoj bešici i uopšte tim mokraćnim putevima je dobra podloga za bakterije koje tu sada uživaju, zato što imaju puno šećera da mogu da ga koriste i imate česte urinarne infekcije, to je jedna od sledećih stvari. Ono što je primećeno kod takvih osoba, nekad se javljaju kod lekara, imaju povredu koja bi trebala posle određenog vremena da se zaceli, ali kod njih to je otežano, znači te rane ostaju dosta dugo otvorene. Onda se javljaju kod takvih osoba zamućenje vida, upravo zbog dejstva samoga šećera ili problema koji se javlja na krvnim sudovima. Šećer je problem zato što je podmukao i uglavnom napada male krvne sudove, među njima i oči, gde dođe na očnom dnu određenih promena i znači taj zamagljeni vid. A sledeća stvar koja se uglavnom ljudi javljaju, zbog čega se javljaju lekaru, stalno osjećaju umor. Što je sasvim logično. Taj šećer koji je trebao da uđe u ćeliju da daje energiju i da se osjećamo posle obroka snažno da možemo da obavljamo naše obične poslove. Mi smo umorni, često nas spava, posle obroka pogotovo. Posle dužeg vremena dolazi do gubitka telesne težine, znači mi se praktično na neki način topimo, to bi naš narod rekao otprilike pojegao šećer, znači gubi se na težini i kad bi to rezimirali, praktično imamo određeni broj stvari kada nam, ne moraju svi pacijenti imati to sve što sam ja nabrojao, ali kada razgovarate sa njima nešto će od toga spomenuti što vas navodi da posumnjate da možda je problem sa dijabetesom, pogotovo kad ne očekujete kod mladih ljudi koji su zdravi, do tada sve funkcionisalo i počnu da se žale na nešto od ovoga i onda pošaljete na dijagnostiku i ustanovite da je u pitanju dijabetes. Znači, u svakom slučaju treba imati otvorene oči za simptome, za signale, ne treba ih ignorisati. Da li možemo sad nešto da čujemo tako ukratko razliku u odnosu na dijabetes tipa 2? Pa dijabetes tipa 2, to smo rekli da to je jedna grupa oboljenja, nije praktično jedno, ali najveći broj procenat, rekli smo kod u našoj zemlji, to skoro 95%, u svetu znači od 90 do 90 je ovaj tip 2 i on je u suštini jednu šifru nosi E11, kako se nada, uglavnom svi koji imaju tu šifru to je dijabetes tipa 2, ali rekao sam da je to različito oboljenje, znači kod jedne osobe to može biti uzrok sasvim drugačiji, kod druge sasvim drugačiji, ali imaju isto oboljenje. Ono što je interesantno i o čemu ćemo verovatno i sledeći put posvetiti određeno vreme, zavisnosti od godina života, da li postoje i tu antitela, moguće da se pojave i tu, pa onda telesna težina,
a onaj tromesečni, kako kažu, šećer koji se glikozirani hemoglobin, pa C-peptid i tako dalje, pogotovo ćemo pričati o HOMA indeksima, kako vi možemo da saznamo i da postavimo dijagnozu. I kada bi napravili neku klasifikaciju ovog tipa 2, znači imate određeni dijabetes koji je vezan za osobe u starijim godinama, zato što naš organizam... Zbog propadanja organa. Jeste, organa, samog pankreasa, istroši se, slabije luči i tako dalje, pa onda zbog gojaznosti, već smo o tome nešto pričali, autoimuno oboljenje i smanjena sekrecija samog pankreasa ili postoji insulinska rezistencija i sve je to razlog zašto u našem organizmu kada unesemo ugljenik, hidrate i kada to treba da se dešava, nije problem kao u prvom slučaju da nema insulina. Ovde insulina nekad ima i previše, ali ćelije ne odgovaraju na insulin. Insulin tamo gde treba da se veže, nešto ga ometa, nešto mu smeta u zavisnosti kakvo je u pitanju oboljenje, ali kao rezultat u početku može to izgledati sasvim normalan nalaz, ali vremenom primećujemo da kod takvih osoba šećer u krvi raste. Ali ono što je interesantno u početku razvoja dijabetesa tipa 2, i insulin raste. Vi kod takvih osoba kada uradite analizu vidjet ćete i povećane vrednosti insulina, pogotovo posle opterećenja, ali vremenom šećer sve više raste, a insulin sve više pada zato što se pankreas iscrpio. I onda nastaju slični simptomi kao i kod onom prvom slučaju, i žeđ, i umor, i gubitak težine, ali to je sve mnogo dugačko. Kod nekih traje čitavi 10 godina dok se to ne otkrije. Tu je problem. Znači, mi ovim predavanjima želimo vama da pomognemo, da ako slučajno ste nešto od toga primetili, da ne čekate 10 godina pa da vam kažu imate šećer, nego da taj period od možda godinu dana kad ste osetili prve simptome, da možete da se javite. Jer šećer, kao što sam rekao, je podmukla bolest. Ono što mi vidimo s polja je veoma malo. On razara iznutra, onda imamo i drugih oboljenja koje su posledica dijabetesa, znači srčano oboljenja, promjena krvnih sudova, ateroskleroza i tako dalje. I nažalost, ako ne reagujemo na ništa od ovih upozorenja, a dešava se da moramo da uzimamo terapiju, prvo lekove, kasnije, nažalost, i insulin, kao rezultat tog što nismo prepoznali. Ono što znači možemo sad da rezimiramo, da postoji mnogo prostora da se stvari promene. Dijabetes znači nije sudbina, ne mora da bude sudbina, jako mnogo možemo učiniti ako se disciplinovano pridržavamo onoga što bolest zahteva. Šta biste nam preporučili na kraju? Šta bismo mi mogli, evo sad odmah sutra, odmah večeras? Da li je, samo još jedno pitanje, potpitanje da postavim, da li je tačno, došla sam do neke informacije, da ta vratanca na ćelijama se zapeku od pasivnog života. Da li pasivan život u smislu minimalno ili nikakvo kretanje, stalno se vozimo liftom, autom ili ne krećemo se i onda nema sagorevanja, nema potrošnje i ta vratanca se ne otvaraju i šećer ne može da ulazi na adresu. Jedan od razloga jeste, ali nije jedin. Pa evo sad da probamo da nekako to sumiramo i da kažemo koje su preporuke. Znači, rekli smo da dijabetes tipa 2, govorimo o većini slučajeva i u našoj zemlji, može se prevenirati. Znači, možete prepoznati znake i učiniti nešto promenom života. Za nekog je to možda lako, za većinu ljudi nije. Neko bi pre uzeo pilulu, ali da ništa ne menja. Da ja nastavim kako sam živeo i tako dalje, samo vi meni dajte lek i idemo napred. U suštini, znači ovde promenom načina života, posebno kod tipa 2, ta prekomerna težina je nekada jako bitna stvar da
prvi korak uradimo i o tome ćemo pričati sljedeći put kada se vidimo, ali recimo tu uglavnom je problem i sa povećanim kolesterolom i on također utiče da se razvije ta insulinska rezistencija koja je bilo pitanje. Zatim da prepoznamo fazu predijabetesa. To je jako bitno da svaki put kada slučajno primetimo da nam je šećer nešto povećan, da reagujemo odmah, da ne čekamo, da sebe uljuljkujemo u neku lažnu sigurnost, imamo mi vremena, neće se ništa desiti. I kao što sam rekao, možda prva preporuka je da pokušamo da kilažu spustimo za neki 5 do 7% kako bi sprečili dijabetes. To bi možda neki program mogao da bude recimo od pola kile do kilu sedmično. Možda to izgleda jako onako radikalno. Ali to bezbedno, pola kile sedmično. I onda obično napravimo jednu grešku. A ta greška je da odemo na internet, YouTube i da pogledamo i tamo imate ljude koji propagiraju različite moderne dijete, ovo nisam namerno teo da nabrajam, znate vi o kojima se radi, koji vam kažu za par dana vi ćete rešiti problem sa kilogramima. Uglavnom istraživanja na dugoročnim vrednostima ne pokazuju baš da tije dete to mogu da urade, mogu u nekom možda kratkom vremenskom periodu. Sljedeću stvar koju bih želeo da naglasim isto, a pitanje je koliko unosimo znači određene masne hrane koja je veoma kalorična. A ako biramo i treba da unosimo, mi treba da unosimo lipide, da biramo koje ćemo, uglavnom one koje su zdrave. Ovdje sam ja nabrojao nešto što bi moglo da ima upravo te nezasićene masti. Večeras ne pričamo previše o tome. I ono što je malo pre bilo postavljeno pitanje, fizička aktivnost. Znači, ako naš organizam dobije svakog dana signal, nema potrebe da se troši energije kada sedimo. Znači, fizička aktivnost, ponavljam više puta kada je pitanju to, ljudi obično vežu, kao što smo nas dvoje sa parkinga prošli pored teretane i vidjeli mlade ljudi kako tamo se znoje, trče i tako dalje, dižu tegove. Ne pričamo o takvoj vrsti aktivnosti, nego znači neka umerena aktivnost, to može biti šetnja, vožnja bicikla, rad u bašti ili nešto što nam leži i što osjećamo radost kad to radimo, ali će nam to pomoći da izgubimo kile, da upravo snizi se šećer, da nam se ojača mišićna masa, da se ti receptori koji se nalaze na našim ćelijama upravo mogu da prime šećer koji ulazi, da ga sagore i tako dalje. Sljedeću koju stvar mogu da kažem, a to su korišćenje namirnica, integralnih namirnica koje sadrže vitamine, minerali, sve ono što nam je potrebno. Nemamo vremena za to, ali bih želeo da naglasim vlakna. To je već smo nešto spomenuli na početku predavanja. Sve ove namirnice imaju vlakna koje mi ne možemo da svarimo i onda često postavljaju ljudi pitanje, a šta će nam to ako mi ne varimo? Pa upravo iz ovoga razloga, zato što ta vlakna zadržavaju višak ugljenih hidrata, šećera u crevima i ne stignu do krvi, znači nemamo te nagle skokove i one nam omogućavaju znači da to, a trebalo bi da izbegavamo ugljene hidrate koje su prerađeni, koji su rafinisani, koje je industrija izbacila, to sve, ovdje sam ja nabrojao određene namirnice, beli hleb, peciva, testenine i tako dalje, koje bi trebali da izbegamo, pogotovo ako imamo to problem. Sada mi smo otprilike stigli nekako do kraja, pa evo, nećemo spominjati, ali jako je važno i redovno spavanje i taj stres koji sve izaziva te hormone stresa, a pušenje i alkohol koji također doprinose razvoju dijabetesa i naravno svima preporuka redovna kontrola. Vi možete da čujete ovo predavanje, te krenete kući, ali ne napravite ni jedan korak u tome da saznate u kakvom ste stanju. Da li biste prokomentarisali, ja bi sad pročitala jedan citat koji sam pronašla danas. Autor teksta je Ellen White, jedan od osnivača Univerziteta Loma Linda u Kaliforniji i jedan od najvećih zdravstvenih reformatora 19. veka i kaže ovako:
bolest je u stvari karakterističan napor prirode da oslobodi organizam posljedica kršenja prirodnih zakona. U slučaju bolesti treba utvrditi uzrok. Nezdrav način života treba zameniti, a rđave navike odbaciti. Time se pomaže prirodi u njenom naporu da iz tela izbaci nagomilanu nečistoću i obnovi zdravlje celog organizma. Jako je interesantno zato što uglavnom autori toga vremena nisu imali ni 10% saznanja koje mi imamo sad, a dali su preporuku koju bi svako od nas mogao da potpiše i da to kaže, zato što su oni posmatrali ljude. Nisu možda imali metode koje mi imamo za dijagnostiku, ali su posmatrali, razgovarali s njima i došli su do fantastičnih zaključaka koje, eto, kažem, potpisujem i ovako razmišljenje. Zahvaljujem se doktoru Ilkiću večeras na ovom iscrpnom izlaganju. Večeras je sa nama naša koleginica, master psiholog Tanja Brcan. Ona će vas upoznati sa nečim iz naše biblioteke. Pa, s obzirom da ste ovdje danas, pretpostavljam da ste vi ili veoma radoznali, volite da učite, ili možda imate dijabetes, ili znate nekog ko ima dijabetes. I verujem da bi vam onda u tom slučaju bila korisna knjiga Znate li da je dijabetes izlečiv, od autorke Mirjane Košanin, koju naravno vi ćete moći da naručite kod mene već danas, ali umjesto toga ja ću vam danas predstaviti jednu drugu knjigu od iste autorke, zove se Kako da pobedim grip. U ovoj knjizi vi ćete imati priliku da čitate o virusima, o prehladama, o različitim vrstama gripa i naravno o tome kako to isprečiti, odnosno kako ojačati svoj imunitet da biste mogli da pobedite grip baš u ovo vreme kada vladaju prehlade, kada je hladno vreme, kada se vrlo lako možemo prevariti, kad vidimo sunce, da se razbolimo zato što na brzinu izletimo napolje i mislimo neće nam biti ništa. Međutim, ako nam je imunitet jak, možda nam stvarno neće biti ništa. Ali ovdje ćete imati priliku da čitate o tome kako stvarno ojačati imunitet i ostati zdrav u ovo vreme. A sada je trenutak da čujemo od naših koleginica, od Vesne i Anje, šta su vredne ruke pripremile za večeras. Dobroveče i od nas. Dobrodošli na naše zajedničko druženje, ali možda ja i Vesna volimo najviše ovaj deo, jer pripremamo za vas zdrave recepte sa zdravim namirnicama i naravno sve ono što vi kod vaših kuća možete da isto tako napravite. Tako da sam ja večera za naše druženje pripremila vafle ili kolačiće od nauta. Znači, smesa je jednostavna, leblebiju ili naut potopimo i tako je meljemo, znači ne kuvamo je. Imamo orahe ili bademe i to je jedino, recept je postan, tako da jedino što je masno jeste masnoća od oraha i badema. Imamo ovsene pahuljice, jabuku skuvanu koja se također pasira, malo ekstrakta vanile, malo soli. Znači, ova smesa se dobro samelji u blenderu, dodaje se voda da bude takve gustine i koegzistencije da možete peći onaj pekač za bakin kolač, ali ja sam večeras odlučila da to pojednostavim. Znači, ko nema tu tehnologiju, jednostavno uzmete pleh kašičicom ili većom ili manjom, kako vam odgovara. Znači, takva koegzistencija da bude da mogu da se napravi kolačići. Da li ćete staviti nešto od suvog voća, čija seme, susam, laneno seme, čisto radi dekoracije. Možete to dodati, vidjet ćete kako sam ja to učinila. Tako da veoma jednostavno, ako želite malo slađe, znači jabuka treba da da tu slatkoću, a ako vi želite malo slađe, naravno dodate neki zdrav zaslađivač. I eto, probat ćete ovaj deo mojih recepata. Vesna, izvoli. Dobroveče od mene.
Ja vas pozdravljam, drago mi je da ste večeras sa nama. Ja sam večeras napravila palačinke koje, koliko znam, u većini slučajeva su jedna od omiljenih jela. S tim da je ovo zdravija varijanta palačinki. Napravila sam ih od integralne spelte i integralnog heldinog brašna. Postupak imate ovde ispisan, tako da se ne bi sad oko toga zadržavala. Fil, i to je namaz, sam napravila od indijskog oraha. Ja sam ovde stavila u receptu rogač, ali ga nisam stavila u sam namaz, nego sam posebno napravila jedan preliv od rogača i od urmi. Tako da se ne pitate zašto nema rogača u samim palačinkama, ali vi možete da dodate. Stavila sam banane, vi možete opet da dodate koje želite voće. I zasladila sam eritritolom. Stavila sam jednu kesicu vanilin šećera koji nema uopšte šećer u sebi, nego je eritritol u pitanju. U Disu sam ga kupila, ako nekoga zanima, ima da se kupi. I to je uglavnom to se izblendira i dobro je da dok je toplo da se to uradi. Evo, izvolite. Probajte naše, degustirajte naše. Tako je. I ako nekog interesuje, znači, a nije dobio i ima, nije uzeo recepte od pretprošle i prošle radionice, takođe imamo i mogu se uzeti, znači. Pa izvolite.